došli iz Makedonije, kako se zovete? Zuna, ja sam iz Makedonije, da. Kako vam je u Pazovi? Dobro, super. Šta biste poželjeli gledalcima u novoj godini? Pa da ima puno zdravlja i to. Vi? Ja bi isto poželjela najviše zdravlja i radosti. Kako je vama bila ova godina? Dobra. Ja se nadam još bolje, zato što verujem u pozitivno. Priče mi o njoj, priče srce znak, reci dalje boli, sad verovatno da, ali nemoj ovako, nado da mi da. Dobroveče, želim vam dobrodošlicu u naš restoran Dunavska terasa. Ove večeri smo spremili švedski sto, bio je bogat, bilo je pečenja, hladnog predjela, toplog predjela, sarme. Uveličali smo naše veselje tamburašima našim, ovim banovačkim i tako. Sve nam je lepo, puno, doterano, sve nam je spremno i dobro nam došli. Dođite nam svake godine na doček nove godine i srećna svima nova godina. Kakva je po vama bila ova 2014. Pa mogu reći bila je jako lepa, nadamo se da će sljedeća biti još bolja i tako želim svim gledalcima srećnu novu godinu i da se lepo provedu za praznike. Ova godina je za mene bila povoljna, a za pojedine nije bila povoljna. Smatram da će ova idući biti mnogo lepša i bolja. Dobar trud, dobar rad, bit će uvijek dobro. Hoćemo da čestitamo novu godinu? Hoćemo, želim svima građanima dobro zdravlje, dobro sreću, dobar napredak i sve najlepše u životu. Kako je bila ova godina? Meni je bilo predivno. Uostalom, ja ne živim ovde, živim u Italiji i ovde sam došla da se provedem i ne želim ni o čemu da razmišljam. Da čestitamo novu godinu? Kako da ne, svim slušalcima srećna nova godina. Arrivederci. Arrivederci. Puno sreće, zdravlja, ljubavi, poštenja i punog džepa i to je to. Sve najbolje. Srećna nova godina, puno zdravlja i sreće. U ime restorana pričam. Kako je bila ova? Bila je fantastična, zaista. Hoćemo da čestitamo novu godinu? Naravno, naravno. Svim gledalcima TV Stara Pazova čestitamo novu godinu i želimo sve najlepše u ovoj budućoj, da svi budu živi, srećni i zdravi. Blagorodna bila ova godina, jel' tako? Uspešna i sve najbolje. Banovački